Dobar dan, draga djeco, mir, mir, tišina. Evo, dobrodošli u našu dragu školu. Prije svega, htio bih samo reći da ja iskreno nemam pojma šta ti tu radiš. Ti imaš 15 godina, slobodno možeš izaći i prositi ispred za neke cigare itd. Zatim, ono što je zapravo najbitnija stvar je da pod prvo, morate se malo zgužvati jer nije velik razlog. Nije velik razlog, pa se morate stisnuti, malo se ščupite i to. Nema vas puno, sreća, nema vas puno. Ako vas ima, to je viško, ubit ćemo ga i tako. S druge strane, kao što vidite sa moje, da, pišite svoje ime i prezime na papir. Ime na papir i dajte mi pare. Ako hoćete pravilno, čitam imena. Ako nećete, onda ću ja, gledajte, ja nemam para. To je očito i moj ću vas istrati iz razreda. Prošli mali mi je naoko neki svrb i tako dalje. Biće pucanja u ovoj školskoj godini. Biće pucanja, a boga mi, biće malo i plivanja. Idemo na more. Malo ćemo plivat, malo ronit, a osim toga idemo na čačeća, malo ćemo i zapleskat. Tako da mi prvi gledajma slobodno možete zapleskat, ali prije nego što nastavim, samo bi zadnju stvar ti je reći ti... Izazivam.